pre samo 7 dana smo otvarali sajam, evo kad je prošlo već, smo na poslednjem danu sajma i malo ja pratim brojevi, volim brojevi, ali malo me ovi brojevi fasciniraju. 24. sajam, pre 15 godina smo krenuli u ovom prostoru, 400 malih dostava za malu priču, odnosno u konkursu za malu priču 400 prijavljenih radova, što zaista dosta zanimljivo. Par hiljada posetioca, koliko sam čuo od Miška u razgovoru pre toga. Bližimo se ovako konkurentski sa sajmom Peglane kobasice koji ima 10.000 i više posetioca i daj Bože da ovaj sajam traje još nekoliko decenija, ponajmanje. Šala na stranu, mislim da smo svi imali malo blagu tremu da se kako će se završiti ovaj sajam posle dve godine pauze. Hvala izlagačima, organizatorima, hvala na manifestacijama koje su propratne bilo organizovane, a to su književne večeri, druženja sa decom i tu je bilo, kao što sam dobio obaveštenje, više stotina gledalaca, slušalaca. Hvala medijima koji ovo prate, obaveštavaju ljudi, naravno najviše hvala posetiocima koji nalaze, traže i nalaze svoje knjige i svima ovako upućujem želju da nađu svoju knjigu, da pričaju o knjigama, da uživaju u knjigama, da se prave važni što čitaju, što da ne. Danas izgleda malo ko čita. I naravno hvala ovoj dvojici momaka iz žirija koji treba da pročitaju 400 priča i da odluče koje su to najbolje. I čini mi se da ova mala knjižica koja prati konkurs za najbolju priču već ima neku svoju pristojnu ediciju od, ne znam, 10, 20 i više izdanja. I naravno hvala izlagačima, pa se vidimo, ko što Miško Ćirić reče, najverovatnije sledeće godine u novom prostoru. Nadam se da će taj prostor zadovoljiti sve kriterijume jer se govori o sajamskom prostoru. Dakle, prostor koji se namenski pravi za sajmove. Ovo je ipak prostor sportske hale koji je namenski pravljen za sportske događaje. Ali je dobro poslužio i sajmovima. Hvala vam i vidimo se sledeće godine.